Sve je ispalo kako ste rekli. Premjerite, preraspodijelite, prepakujte. Ajde, daj da te burazir napuni salonom. Zaboravim. Ja sam došao da firmu, da otvorim autoplac. Kad bi car znao kako se ti ponašaš... A neće bre car ništa čuti, jasno? Moj posao, moj problem. Sve moje. Kako ćeš ti? Jebem njega, ćale. Ne znam.